Nalazimo se u etno selu Sirogojno koje je napravljeno 1980. tako što su dovukli ove kuće iz cijele Srbije. Inače su ovo kuće dinarskog tipa pa je specifično da se mogu videti u Bosni i u Srbiji. Postoje dve tipične kuće napred. Mi se sad nalazimo pred replikom učionice i pred letnjom pozornicom. Ima oko 30 i nešto objekata. S tim da su neke od ovih kuća pretvorene u male apartmane i postoji jedna velika kuća za smeštaj napred. Ovi ne treba što... Thank you.